Dobar dan. Međutim, da Selim je bio nešta posebno. Posebna firma. Izvolite vi sa Sikom, ja malo pravim priču. Neko. Nema poštovanje. Problema, ne mogu te bre prepoznaje. Ne, vreme. Mile Matejić. Da, da Mile, pa kako, bre, kako ne. Stari prvomajci. Jel dolazite kod Sike? Ha? Jel dolazite malo na vamo da vas vidi ova moja kontra? Jel dolazite kod Sike? Jel ponekad... Non stop, vi tamo smo zajedno. A jel... Pa malo pre ti kad uđete. Da, da, video sam. Ja sam bio tu. Da. A ovde ostavite to da idete dalje. Idem do pijace. Aha. Jel popravlja Sika nešto vaše? Da, jeste mu mušterija? Stalno. Stalno. I ovako, i ovako, i svako. Pa nema bez atmosfere ovde, za nema sve, pasa. Za sve. Kažu da se najbolje radi kad ima društvo. Tako je. Vidimo se. On je bio na radnom mestu, dobro radno mesto u IVK tamo i s mnogim ljudima je sarađivo. Tako da se sete oni Sike i dođu pod njega. Ako oni kući imaju aparate, brusilice, bušilice, svi su nakupovali to. Ali taj kvalitet proizvoda ne može da napravi kao Sika.